Nastavljamo jutarnji program. Ovog jutra sa mnom u studiju Aleksandra Zlatanović, futbalerka Sloge. Dobro jutro i dobro mi došla. I Sofija Sremčić, futbalerka Crvene zvezde. Dobro jutro. Ja sam dobro rekla futbaler. Yes. Devojke, sinoć ste odigrali derbi. Dobro, sad ćemo da kažemo našim gledalacima. Ja znam ko je pobedio, ali kažite vi. Dakle, Sloga je dobila sa... Rezultatno 2-0. Sa 2-0. Dobro. Evo kolega je tužan, pošto kolega navija za Crvenu zvezdu, ali kažite mi kako ide sezona, evo nećemo pričati da se ne bi posvađala. Ali lepo vas je vidjeti zajedno, zaista, i koliko se družite privatno iz drugih klubova? Pa sve zavisi, mislim ima neki koji se više druže, ali iskreno ja nešto ne pretjeram. Mislim mi smo svi okej, tu svi se znamo, pošto nas nema baš nešto puno, ali ono, šta znam... Nije sve što družimo. Pa imamo, mislim, imamo par drugarica. Koji su baš drugarice. Ovako, ostalo je sve okej. Da ste veoma mlade, kada ste počeli da trenirate? Ja volim uvijek da kažem, mi smo i ispratili cijelu kampanju Fudbal je za devojčice. Kada ste vi počele da trenirate? Ja sam krenula da treniram u 4. razredu osnovne škole. I to je bila neka, onako da kažemo, fora sa strancima. Bila neka škola fudbala Atakante. I to me mama pustila zbog toga i tata, zato što ipak kao žensko si, devojčica kako fudbal, ali je bilo koji drugi sport, zašto baš to. I sva sreća, oni su imali kao jedan deo gdje su bili samo stranci i bila je devojčica, za njih je to normalna stvar. I onda je ajde i eto. Da li se možda nešto promijenilo u posljednjih par godina kada su upravo te predrasude u pitanju da fudbal nije za devojčice i... Da, evo, da nam i ti kažeš tvoju situaciju, da li su tebe tvoji roditelji podržali? Jesu, ja sam, ne, nisu zapravo. U početku ja sam od one dece koje nije bilo dozvoljeno da igra fudbal. Ne dozvoljeno sad u smislu da su mi branili striktno, ali nisu bili za fudbal i onda sam 3 godine provela u tenisu velikom. Tako da sam relativno kasno krenula sa fudbalom sa 13 godina. Da li ste počele prvo sa dečacima? Da, kažete, da. Ti jesi, ti ja nisam, dobro. Čim sam stigla, odmah je bilo. Čak sam brzo i napredovala za nekih 6 mjeseci, sam već bila u sljedećem timu. Inače sam provela 10 godina u Mašincu. Dobro, to često i veliki treneri i stručnjaci znaju da kažu kada je neko talentovan za sport generalno, nije mu problem da prelazi iz jednog sporta u drugi kada je mlad. Tako da sigurno sam da si bila talentovana. Pa ja sam volela tenis, ali fudbal je ipak pobedio, naravno. Reci mi, Sofija, s obzirom da si iz Crvene zvezde, kakva je trenutna situacija u Crvenoj zvezdi? Da ne spominjemo Spartak. Ne, situacija je dobra. Nažalost, malo sinoćna utakmica nas je poremetila, zato što nismo očekivali rezultat taj. Utakmica kao utakmica, derbi, prava jedna takmičarska utakmica. Mislim, mi smo dali stvarno sve od sebe, ali jednostavno nekad kad te neće i ne pobedi uvek, da kažemo, onaj koji je možda bio u nekim situacijama je bolji, bitan je veliki faktor sreća. U tim nekim situacijama na kraju, nažalost, je nama i pala koncentracija i nismo odreagovali kako smo trebali, nismo realizovali šanse koje smo imali i onda je došla do sledila kazna ekipe Sloge koja je u tim nekim situacijama bila konkretnija nego mi, nažalost. Ali dobro, sada se radi. To nam nešto ne menja preterano, ni sezonu, ni ništa, pošto smo mi drugi pa smo drugi. To sam htjela da vas pitam, kakva je situacija na tabeli kada je konačan plasman u pitanju? Znači, vi ste sada trenutno drugi, naravno Spartak je prvi, vi ste treći, ali tako Sloga je treća? Sloga je treća, 5 bodova je iza Zvezde. Pa dobro, ali ništa nije... Pa nije, u principu nije, ali mislim, Spartak je već uzeo prvu poziciju, to je sigurno sad već neka borba za prestiž. Koji će tim iznad kog biti, to je to ništa. Koliko trenutno ženskih klubova ima u prvoj ligi? U Superligi. Jeste, Superliga. Sad se desi, jel Superliga? Ja, to je meni prva, druga liga, Superliga, dobro. 8 ekipa ima. Najviše ima iz Beograda, pretpostavljam, klubova? Pa mislim da imaju samo tri ekipe imaju. Mislim, sad će prve 4 ekipe će igrati play-off, a posljednje 4 ekipe će igrati play-out. Kada se završava sezona i koliko klubova ispada iz Superlige? 2 kluba ispada, s tim da jedan klub ispada odmah, a drugi igra nadigrava se sa prvim iz prethodne. To je ili drugim, čini mi se, drugim iz prethodne lige. To je zapravo prva liga njihova. Koliko do kraja sezone?
Pa ostalo je još jedno kolo i onda kreće play-off i baraž i kreće nam kup. Što će biti interesantno, da. Znači, u kupu... Jedno čekamo. Svi jedno čekamo da vas vidimo kako to izgleda. U kupu je uglavnom sve moguće. Da. Kup je najinteresantnije takmičenje, po meni. I evo, pošto nemamo još puno vremena da nam negde kažete koji su vam to neki planovi, da li je upravo težnja svih naših fudbalerki kada je barem Srbija u pitanju da dođu do Spartaka ili imate možda planove neke za inostranu karijeru, jer je poznato da kada je barem ženski fudbal u pitanju u Srbiji možda nije toliko zaživeo, trudimo se da ga promovišemo sve više, ali kada su inostrani klubovi u pitanju, dakle tu su zaista i da kažemo i ozbiljni ugovori i ozbiljno se posvećuje upravo ženskom fudbalu. Jeste, mislim, jeste da se to ovde razvija i sve to ima ozbiljnih klubova, ali mislim da je svako od nas cilj da ovde se razvijemo što više možemo, steknemo neko iskustvo i dođemo do nekog našeg mogućeg maksimuma i onda kad budemo spremne i psihički i fizički i sve, da odemo u inostranstvo. Evropa, Amerika, sad sve zavisi ko šta želi. Gde se najviše igra ženski fudbal i koja liga u stvari ta koja je najjača? Da li je evropska ili spomenula si Ameriku? U Evropi, da kažemo sad trenutno Barcelona je neki najveći klub, mada je tu i Lyon koji je dugogodišnji šampion u Ligi šampiona. Paris Saint-Germain. Ja volim Nemice, tako da. Nema Bayern, da. Naša fudbalska reprezentacija ima takođe uspeha. Čini mi se da trebaju isto nešto da igraju neka velika takmičenja, je li tako, ukoliko se ne varam? Kvalifikacije za evropsko prvenstvo igraju trenutno, da. Pobedili su Tursku sad. Igraju protiv... Ja nisam sigurna. Ali znam da su uspešne i ova kampanja zapravo Fudbal za devojčice donela jako dobre stvari u ženskom fudbalu. Da se vratim, mislim, na prethodno pitanje, mislim da je sada mnogo više zastupljen fudbal i da će tek biti ekspanzija ženskog fudbala. Da će tek biti, ali ono što je bitno da naglasimo, da mi zaista imamo dobre trenere, da naše devojčice imaju od koga da kradu znanje i to je zaista jako bitno. A i tu su nam i dečaci da malo igrate sa njima. Je li vam se dešavalo da budete bolji od nekog dečaka pa da vam posle toga, da vas se zadirkuje? Jesu, kako nije u školi, mislim, još kad sam, ja barem, kad sam počinjala, da, i kad sam igrala s njima i to u školi je bilo najsmješnije, mislim, ima baš puno anegdota, da se sve dešavalo kada vojčica uzme laptop pa te pređe, da, gol, i onda se iskoče, ja, taj kome se to desi, gotovo, ne bi mu bilo u koži. Mi dan danas igramo kontrolne utakmice. Mislim, u prethodnom klubu i u ovom igramo sa dečacijama, tako da jesu mlađi od nas, pa nam je što zanimljivije, ali... Tvoji neki planovi? Moji planovi, pa ja sam malo starija od nje, tako da sam prošla neke godine u fudbalu, recimo već ovo je 12. Tako da, da. Tako da, kako bude, eto. Nemam neku želju preterano veliku, ali ako se nešto bude otvorilo, zašto da ne? Za početak da zadržite tu drugu poziciju, ali možete da se približite Spartaku ili ne? Pa možemo se približimo, ali gotovo je već. Mislim da su oni sad već baš dosta odmakli. Mi ćemo se truditi Zvezdi da se približimo. Pošto smo sad na 5 bodova. Na 5 bodova, a u kupu se nikad ne zna, je li tako? Normalno. Devojke, hvala vam puno. Mi ćemo se i dalje truditi da promovišemo tu kampanju Fudbal za devojčice. Ja vam želim puno uspeha, puno golova i neka bolje pobede ili možda neko ko ima više sreće. Hvala vam puno. Hvala.